kada nemate dovoljno posla u bašti, u plasteniku, na njivi, nije loše napraviti ovako jednu improvizovanu teretanu u prirodi. Vrlo važno da bude u prirodi, zbog čistog vazduha, jer zatvorene teretane su zagušljive. Vrlo je bitno za napredovanje mišića da imate čist vazduh, još ako ste u selu, odlično. Dakle, ako nemate dovoljno posla sa motikom, napravite jednu ovakvu improvizovanu teretanu, znači evo, bench klupa, mašina za propadanje, za zgibove. Imate tu malo, možete da radite trbušnjake, gore ste stavili ceradu ako pada kiša, tako da možete, evo, imate jednu, može sprava za vožnju, možete da šetate po prirodi, a nije loše da imate ovako jedan džak, ovako možda ga okačite na granu, da visi, malo da vežbate. Ako vas napadne neka kamenjerka ili neki buzdovan, da malo vežbate da se branite, tako da dva u jedan, budete fizički aktivni, ako nemate dovoljno posla u bašti i spremate se za samoodbranu ako vas neko napadne. Kao što je rekao Putin, ako je sukob neizbežan, udri prvi.